zdravim povrćem. Biće nam drago da se hranite zdravo, to je preduslov za to da živite dug i kvalitetan život. Bebe su one od kojih to takođe očekujemo. Primarijus dr. Snežana Đorđević, dobar dan, mnogo hvala što ste ovde. Bebe i putovanja, tema pred nama. Da li bebe treba da idu na odmor? Naš stav je da bebe do godinu dana sigurno ne treba nigde da putuju. Možda je najidealnije da ne putuju prve 2 godine. Tek kad napune drugi rođendan, onda predlažemo da mogu putovati. U ovom periodu do 2. godine mogu i tada, ali neka kratka putovanja. Bilo bi najidealnije, prvo je bilo reći da to bude samo 20 km. Međutim, sad smo to malo pomerili s obzirom da su putevi bolji, s obzirom da su kola bolje, da se brže stigne do tražene destinacije, pa nekako može to da bude 200 km, 300, ali tamo gde deca dolaze treba da budu u istom okruženju u kakvom oni inače žive. To bi bilo najidealnije i zato mi savjetujemo, možete otići do babe, dede, do neke porodice, ali da dete praktično ništa ne promeni, da mu taj put ne bude naporan i sredina u koju dolazi da bude slična sredini u kojoj inače dete živi. Kad govorimo o deci, mislimo na one koji imaju do 2 godine. Verujem da se ovo odnosilo na one pred kojima je zaista život u punom smislu i obimu. Do 2 godine, sve do 3 godine je malo dete. Prema tome, rizici uvek postoje. Svako dugo putovanje nosi sa sobom i rizik. Tako da mi savjetujemo kada se roditelji odluče, uvek ima razloga, imaju starije dete, imaju oni želju da otputuju, svakako da mi ne možemo da utičemo i da zabranimo porodici da putuje, ali onda bar dajemo neke praktične savete. Ti saveti se odnose, ako je to putovanje do mora, da dete može biti ujutru od 8, najkasnije do 10. I trebalo bi da bude zaštićeno šeširićem, da se ne mažu nikakve zaštitne kreme do kraja 1. godine. Praktično deca do 6 meseci ne smeju se ni sunčati, a do kraja 1. godine dovoljno je onoliko koliko detetu pocrne ruke i lice, ono dovoljno dobije vitamina D. Znači ne treba ni tada, znači beba mora biti sa šeširićem više u hladu, sva moderna kolica imaju tu zaštitu, ali ne treba ih ni mazati nikakvim kremama, faktorima za zaštitu od sunca, zato što u stvari zabranjujemo sunčanje. Kada je ulazku u vodu reč, tu je neminovnost da sunčevi zraci padaju na dečju kožu. Jeste, i tad treba ući sa šeširićem i samo u tom periodu do 10 i popodne, posle 4, odnosno posle pola 5. Da nije jak vetar i najbolje bi možda bilo da deca imaju one svoje bazenčiće u kojima će ta voda biti ipak zagrejana negde na temperaturi tela i deci je to dovoljno da se tu brčkaju ispod nekog suncobrana i da budu u nekom hladu ipak i tada. Umotavamo ih u peškir ili ne po izlasku iz vode? Sve zavisi, to je individualno. Neka deca odmah počinju da drhte, hladno im je, onda ih sigurno treba bar 5 minuta zagrnuti ili obući vade mantilić, a posle toga, čim oni započnu igru u pesku, oni se zagreju, više njima nije hladno, tako da to je ipak individualna stvar. Vrlo često svedočimo tome da deci, bebama pomodre usta od hladne vode, ali da ona signaliziraju glavom da im je vrlo lepo i da ne žele da izađu iz vode. Kako naći tu meru kada je o roditeljima reč, kada i koliko decu, odnosno bebe, treba ostavljati u vodi? I stariju decu i drugu decu sigurno ne treba ostavljati predugo, zavisi sigurno i od temperature mora. Mi imamo otprilike neki naš predlog za roditelje da deci pokažu svoje prstiće. Kad oni vide da su im prstići smežurani, a to uvek bude posle 20 već minuta, ako je voda hladna sigurno taj boravak treba biti i kraći, mora se razlikuju. Ako se radi o Grčkom moru, ono je toplije,
ako se radi o ostrvima, tamo je opet voda hladnija, ima više tih hladnih struja i onda mi da roditelji pokažu deci, ako deca već znaju da govore, i onda je znači to vreme da moraju da izađu. Mi kažemo pretvorit ćeš se u ribu, šalimo se sa njima, izlazi brže iz vode pa ćeš ponovo ući. I onda oni prihvate ili na neki drugi način da će im dati sok, da će im dati krofnu ili tako nešto. Deca vrlo brzo žele odmah nešto drugo, tako da pristanu. Mnogo mojih vršnjaka sa setom se seća dana u kojima je redovno išlo na more i kažu da su sa roditeljima, dok su sa njima putovali, otputovali i proputovali svetom. Onda život uzme obim u kome živimo i ređe su putovanja. Od koje godine nastaju sećanja na prekrasna mesta koja posećujemo? Sećanja praktično postoje tek negde u 6. i 7. godini, a izuzetno neki događaji koji ostavljaju upečatljivi događaji, koji mogu biti i stresni, pamte se nekada i posle 3. 4. godine. Ali znači pravo sećanje, više deca rekonstruišu ono što roditelji pričaju i maštaju o tome, a praktično se oni ne sećaju tačno, jedino ako se desilo nešto baš izuzetno loše na nekom brodu, jak vetar ili tako nešto, mogu se kroz maglu sećati tako nekog više zastrašujućeg događaja, a ovog drugog ne. Je li noćna mora putovanje avionom, to kada avion uzleće i sleće, pamti li to klinci? Pa zavisi, obično ne pamte. Međutim, dobro ste postavili pitanje za let avionom. Jedan praktičan savjet roditeljima. Koliko god smo mi protiv cucli i tih flašica, savjetujemo uvek roditeljima pri uzletanju i pri sletanju da detetu obavezno daju flašicu bar sa vodom, jer na taj način dete pravi pokrete gutanja i izjednačuje pritisak sa bubnim opnama, tako da taj nelagodan osjećaj, zapušenost u ušima, što mi svi znamo da dobijemo ili kad se penjemo na planinu ili kad avion uzleće i sleće, onda to mnogo pomaže i uvek treba imati u tom trenutku flašicu koju dete baš tad koristi. Kada je reč o dužim putovanjima, dakle dužim od onih 200 km koje ste pominjali, šta su pravila za bezbednu vožnju i prevoz porodice do destinacije? Kako treba da izgleda jedan racionalan odnos prema bezbednosti onih koji su sa nama u vozilu? Treba praviti kraće pauze, s tim da se vodi računa o spoljnoj temperaturi i temperaturi u kolima. Ranije nije bilo klima uređaja, sada ih ima, tako da može doći do velike razlike. Opasno je i ako nema klime pa dete bude izuzetno znojavo, iznese se na vetar, obično se to stane negde gde je hladovina, neki planinski deo, ako se ide ka Jadranskom moru, i onda dete može i tako da se razboli ili bude u izuzetno hladnim kolima, a onda odjednom izađe na izuzetno visoku temperaturu. Znači sve to treba nekako uskladiti detetu, zagrnuti ga, obrisati kosu ako je znojava, obavezno staviti i tada šeširić i praviti tako kraće pauze i najbolje ne putovati noću, što naši najčešće ljudi žele, deca spavaju. Mala deca spavaju i u toku dana, tako da to nije toliki problem ako se prave kraće pauze. Ako su ljudi krenuli na godišnji odmor, oni su krenuli da uživaju. Prema tome, taj put ne treba pošto poto da traje 7 ili 8 ili 9 sati koliko su ga oni zamislili. Trajaće koliko bude potrebno. Noću, u slučaju da se desi bilo kakav kvar, vi ste noću jednostavno bespomoćni. Morate opet čekati dan da bi neko došao, i ako dođe šlep služba, odšlepuje vas, opet nemate majstora koji će vam u toku noći popraviti kola. I to je sve maltretiranje i za malo dete, i za bebu, i za svu decu. Je li dodatno maltretiranje ispakovati sve ono što je bebi potrebno? Da li treba imati poseban kofer za apoteku, za ne daj Bože, ukoliko se pao na pupupu?
sigurno treba poneti probiotik, jer to najčešće može u toku leta da se desi, neki proliv i lek za temperaturu. Sve ostalo roditelji možda eventualno kapi za oko, acidi borici za ispiranje ako uleti pesak, ali svi roditelji moraju uzeti obavezno osiguranje. Gde god se sad putuje, osiguranje postoje doktori i ako čak nešto ponesu od lekova da tamo ne bi kupovali, ne smeju dati ništa na svoju ruku. Treba uvek otići kod lekara, lekar će proceniti šta je detetu potrebno, oni onda mogu da pokažu šta imaju u ručnoj apoteci i on će proceniti da li nešto od tih lekova odgovara trenutnom stanju da bi dete to moglo da uzima. Sad vas pitamo kao vrhunskog stručnjaka, kad roditelji dovedu bebe na Vojno-medicinsku akademiju, jesu li već preduzimali terapije na sopstvenu ruku ili računaju sa vašim kompleksnim znanjima? Šarolika je slika. Imamo i to da su krenuli sami u neku terapiju da daju koja je bila bespotrebna, a imamo i drugu situaciju da su čekali 3, 4, 5 dana misleći da je virusna infekcija, a na kraju se ispostavi da je nešto ozbiljnije i komplikovanije. Zato sačekati 24 do 48 sati, ako je dete izuzetno malo do kraja prve godine i do druge godine, tu nema mnogo čekanja. Znači već posle 2 dana treba doći, uraditi laboratoriju, a onda ako mi kažemo da se i dalje čeka sa visokom temperaturom, oni mogu čekati, ali su pod našom stalnom kontrolom, a ovako sami ne treba toliko sebi da dozvoljavaju. Pogotovo što postoji neko pravilo za malu decu, imamo čak i to da jako male bebe krenu na put, postoji neko pravilo ako je temperatura preko 38,5, 39, a beba je u uzrastu 3. ili 4. mesecu, takvo dete ne može ambulantno da se leči, automatski ide na hospitalno lečenje, bolničko lečenje. Zato tako male bebe sigurno nikada ne treba povesti na neki dalek put. Baratate li statistikom koliko porodica od onih koji odu na duža i dalja putovanja imaju taj osjećaj promašenog odmora i žala zbog toga što su krenuli? Kakva je statistika u tome kome sve presedne odmor? Pa nismo radili statistiku, ali pojedinačne slučajeve imamo da se dešava da je indikovano bolničko lečenje, da posle moraju da se refundiraju troškovi. Imamo čak i to da su završili u bolnicama zbog nekih operativnih zahvata, tako da pravu statistiku nemamo, dobre ideje, mogli bismo da to napravimo i da prezentujemo kao neki rad. Podsjetili ste nas, hvala vam. Ne bi bilo loše, ali verujem da će to doprineti tome da roditelji avanturisti krenu sa bebama, jer nadam se da će ta statistika biti optimistična. Da, nadam se i ja, ali stvarno nismo radili, to su samo pojedinačne slučajevi i neka naša zapažanja, jer obično dođe do toga da mora da se potražuju refundaciju tih sredstava, ako nisu imali osiguranje, da li je bilo urgentno, da li je bilo hitno, da li je bilo opravdano i tako, ali stvarno nema statistiku. I opet pitanje kao za lekara, da li i roditelji su na odmoru onog momenta kad povedu dete, odmor je za sve i vrlo često dekoncentracija, nepažnja i ta svest o tome da i oni imaju pravo da malo odahnu dovede do nepredviđenih stvari čiji su žrtve deca. Budnost, apel za time da smo roditelji čak i na odmoru i da ti mali životi isključivo od nas zavise. Nažalost je tako, ali roditelji ovde moraju brinuti 24 časa. Ako su deca u vrtiću ili ako im pomažu babe i dede, tek onda shvate ozbiljnost cele situacije i vide kako je naporno i vaspitačima u vrtiću i bakama i dekama, jer je budnost apsolutno 24 časovna. Na plaži samo jednom da se okrenete u stranu
deteta nema, u onoj gužvi vi ste ga izgubili. Tako da mi savjetujemo roditeljima koji imaju dva deteta da jedan roditelj stalno gleda jedno dete, a drugi stalno drugo, da ne bude do zabavne. Ja sam gledao ovo, ti ovo, sad je bilo tu, sad ga nema. Tako da, ono znači čučne približi se nekoj drugoj deci i vi ga ne vidite, nema deteta. Tako da je to jedan od razloga da mora prevelika budnost biti, da se ne izgubi. Druga budnost, trgovina decom, sve postoji. Kad su talasi, svakako uvek sa detetom ući unutra. Da li ono ima mišić ili nema, da će mu jedan mišić ispustiti, znači morate uvek biti ka onoj strani gde je dublje, a dete ispred vas. Ne može nikako dete samo da ulazi u vodu. Dovoljno je da se nabuta vode i da ostane Kako da ne? nezgodno sećanje za ceo život. Jeste. Želim vam malo posla, jer to nadam se znači da ćemo uvažiti sve savete koje ste imali za naše gledalce u ovom jutru i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Bila je ovo primarijus doktor Snežana Đorđević sa Vojno-medicinske akademije, odnosno sa VMA.